Ok, kao što vidite, za parket sam postao ono doktor, docent, šta god, dekant, ono, bukvalno sve sam postao. Kao što vidite, savršeno je, toliko da čak pomislim da mi je objektiv pokvaren. Međutim, imamo novi problem. Znači, ovo se pojavilo na mom prozoru u nekoliko, ono, momenata, kao što vidite, ima i ovde gore. Vidite, kurac. Znači imamo fleku ovde, pa imamo fleku ovde, kao da mi ona iz Titanika naslonila svoje masne prste od bureka dok se vatala s onim likom što ga posle pustila da se udavi. Ha, koliko jadno. Uglavnom, znači, ono, prozori su druga najveća muka posle parketa. Međutim, ja sam posle toliko godina istraživanja došao konačno na revolucionarno rešenje kako da se zauvek rešimo problema sa prozorima. A sad ću vam pokažem. Ovo nikad niste očekivali. Znači, svaka normalna, iole normalna osoba bi ovaj problem rešila vrlo lako. Jer klin se klinom izbija. Koliko loše. Uglavnom, znači uzmeš, prsneš, obrišeš. A šta je problem? Najbolja stvar koja briše prozore su novine. Ja nemam novine, ja nemam papir u kući, ljudi, papir i olovku. Nisam video još od potpisivanja dozvoljenog minusa. Znači, ja ne koristim, mogu samo da koristim ugovore poslova za koje radim da bi brisao prozora. To baš nije dobra stvar i nije isti papir. Znači, imam problem, nemam papir. Kako onda ja mogu da rešim ovu muku? Znači, postoji druga stvar, to su ubrusi. Međutim, ubrusi će da ostave ove glupe fleke. To je ono što će morati se desiti u nekom momentu, ali ono što je možda najgora varijanta što sam mislio će da upali je što sam kupio ono za kola, znači kupio sam za prozore ono, onaj brisač i naravno da nije uspelo. E sad, šta sam ja skontao? Znači ovo ljudi čekaju godinama, znači prvo su izmislili točak, onda su razmišljali kako da operu prozore. Ja sam danas to skontao. Znači danas je 7. april i ja sam danas skontao kako da se rešimo svih muka. Potrebno je samo, znači, da locirate fleku, izoštite jako dobro sliku, znači ako što sam ja uradio. Samo da uzmete ovaj isti klin koji smo pomenuli i da uradite ovo. Stvarno ste mislili da ću stvarno da brišem prozore sad? Uglavnom, sledeći korak, šta je sledeća stvar? Dakle, otvaramo našu fotografiju u Photoshopu koju smo malo pre napravili, kao što vidite ovde je ta fleka. I onda vrlo jednostavno, znači sad već očekujete šta će se desi, kažete open image i bukvalno u tri poteza, znači biramo tool, kažemo ovako i evo. Prozor bukvalno više nije prljav i to možete da uradite sa svakom nečistoćom na koju naletite. Znači, ja vidite ovo, ćao, vidite ovo, šta je ovo, kakve su ovo fleke, su ovo mrtvi pikseli, mi se pokvario aparat, šta je ovo? Evo, malo smo to razmuljali, nema veze, čekaj, vratit ćemo. Evo, bukvalno, evo, pogledajte ovo, sklonim ovo. Znači, šta god da nađete na fotki, evo, vi sad imate čist prozor, znači, ja ne znam, ljudi bre idu u školu, da ne znam što im u ovakvim godina trebalo da izvale ovako glupu stvar, znači, zapratite me za još tutoriala.